Čim pomenemo godišnje doba jesen, prva asocijacija nam je spremanje zimnice, slatkih i slanih proizvoda od voća i povrća, a možda čak i neki voćni likeri. Da bi se sezonsko voće sačuvalo, najbolji je način da se od njega naprave proizvodi koji će se konzumirati tokom čitave godine. Čuli smo da se najbolji pekmez prave od svežeg zrelog voća, a da li je to tačno, reći će nam Biljana Mitrović, preduzetnica koja ima veliki zasad maline i koja upravo od svojih proizvoda pravi zimnicu. Dobar dan Biljana, kažite mi, da li pravite zimnicu od vaših proizvoda i koja sorta je najpogodnija za pravljanje slatkog? Prošle godine smo krenuli eksperimentalno da vidimo kako će to da se pokaže kod naših kupaca i pokazalo se znači prilično interesantno i zanimljivo, jer to niko nije radio. Pravili smo džem i sok za početak, onda smo pravili slatko, ali to je već bio neki kraj sezone. Znači, onda smo se na početku ove sezone odlučili da odmah krenemo sa pravljanjem tih proizvoda. Znači, pravili smo sok, odnosno sirup od maline, slatko i džem, i napravili smo onako za svoje potrebe, odnosno da pokažemo prijateljima da može biti i liker od maline veoma ukusan, i naše drugarice to prilično konzumiraju, odnosno sviđa im se. Da li prodajete vaše proizvode i da li je to možda neki vaš izvor prihoda? Izvor prihoda nije, znači to je samo neki sporedan, da kažemo, proces u našem bavljenju malinom. Mi smo se bazirali isključivo na proizvodnju konzumne maline. Znači, naš proizvod broj jedan je konzumna malina. Džem, sok i sir, odnosno sirup i slatko su znači nešto što mi plasiramo, znači malinu, i kroz taj vid, odnosno kroz te proizvode, a tržište naše nije toliko veliko da bismo mi mogli to da stavimo kao neki bitan izvor prihoda. Iz tog razloga bazirali smo se prvenstveno na proizvodnju maline. Evo, sada trenutno vidimo da berete maline. Kada ide proces pravljenja džema i vaših proizvoda koje pravite i da li možda malina treba da odstoji neko vreme? Što se tiče procesa proizvodnje, znači, odnosno pravljenja džema ili soka ili slatkog, u zavisnosti od toga kolike su znači porudžbine, u zavisnosti od toga i pravimo. Nešto malo ostavljamo na lager po potrebi, znači kada neko zatraži da imamo, znači to, ali u principu posle svakog branja, u zavisnosti od toga kolika je količina obranih malina, može se desiti da danas, na primjer, pravim slatko, da sutra ili eventualno za dan, dva pravim džem ili sirup, kažem, u zavisnosti od toga da li imam porudžbinu ili ne. Uglavnom, znači, jedan dan pravim jedno, drugi dan drugu vrstu proizvoda. Što se tiče stajanja, ja prilikom pravljanja džema, znači jedino kod džema, znači ostavljam da 24 sata malina i šećer stoje, mešam i onda idu u proizvodnju, odnosno u sam proces pravljanja, jel, kuvanja. A liker, prilikom pravljanja likera, liker treba da stoji 20 dana, pa tek onda da bude za konzumiranje. Trenutno se nalazimo u kući naše domaćice Biljane Mitrović, koja će nam sada objasniti proces pravljenja džema, likera, soka i slatkog. Kažite mi za početak šta ćete sada, u stvari šta sada radite? Sada smo stavili sveže maline i šećer, znači pravimo džem. Za početak, znači, poželjno je da maline odstoje preko noći, zavisno od koje količine. Znači, ja ne volim da to nešto bude preterano slatko. Znači, u odnosu na količinu malina ide određena količina šećera. Ja stavljam na kilogram malina 300 grama šećera i mislim da je to sasvim dovoljno da se ovaj džem održi u kasnijem periodu. Stavljamo, znači, da se to dinsta, da se kuva, krčka, i otprilike posle jedno 30 do 45 minuta, zavisnosti u stvari od količine malina koju pripremamo, zavisi i vreme pripreme. Evo, sad, znači, to uz početka krene da vri. Posle jedno možda 20 minuta je intenzivno vrenje.
prska na sve strane i to je onako malo za domaćicu nezgodno, ali bože moj, sastavni deo posla, tako. Kažete mi, ovdje vidimo i u loncu da je sok napravljen, je li tako? Da, pošto je sezona malina u jeku, odnosno ovo je jesenja sorta maline Polka koju mi trenutno konzumiramo i koristimo, ja sam pripremila, sinoć u stvari sam stavila malinu u lonac, stoji 24 sata sa šećerom, meša se s vremena na vreme, doda se, zavisnosti isto od količine malina, stavlja se i izvesna količina limuntusa i znači mešamo 24 sata, posle toga ide na prokuvavanje, ceđenje i ta količina soka koju dobijemo, znači prokuva se još jednom i dobijamo sok, odnosno sirup spreman za upotrebu. Bili ste vredni pa ste napravili slatko. Kažite mi, jeste, proces. Slatko ide, znači, isto na određenu količinu malina. Poželjno je da maline budu malo čvršće, jer se na taj način neće raspasti prilikom kuvanja. Znači, na određenu količinu malina stavljamo nešto više šećera u odnosu na džem, ali, kažem, ja opet ne volim da to bude mnogo slatko, pa umanjujem uvek od onog preporučenog. Recepte nigde nisam nešto posebno tražila, to je ono standardno kao i za svako voće, znači otprilike možda na kilogram malina ja stavim do 700 grama šećera. U odnosu na džem, znači slatko treba da bude nešto reće. Mada ja volim, ali što se mene tiče, ja mogu da jedem i viljušku, znači može biti i gušće, ne smeta. Naravno. Pošto vi prodajete vaše proizvode, pa kažite mi koje su vaše cene? Mi prvenstveno prodajemo malinu kao konzumnu, znači za jelo. Proizvodi su nešto sekundarno, znači ne baziramo se praktično samo na prodaji proizvoda, ali ukoliko naši kupci žele, odnosno izraze želju da im spremimo slatko ili sok ili džem, izlazimo im u susret i pakovanja su u flašicama od 400 grama, znači otprilike ta jedna teglica je 250 dinara. A što se tiče soka, sok varira sad da li je pravljen sa vodom ili bez vode, znači cena ide od 200 do 300 dinara po litri. Pokazalo se da je sirup od maline pravljen bez vode dosta kvalitetniji, znači aroma maline dolazi više do izražaja i mislim da kupcima više prija taj sok. Izvolite! Za Kopernikus televiziju iz kuće Biljane Mitrović, naše domaćice, Jelena Malić.